Ja sam probao da tako sa tom običnom životnom pričom predstavim mnoge naše muke i patnje koje se dešavaju običnim ljudima i koje su se dešavale i muke i nevolje koje se i dan danas dešavaju ljudima sa tim prekvalifikacijama ako nema posla u struci, a nema posla u struci. I zato sam se odlučio za ovu monodramu sa kojom sam i obeležio 30 godina umetničkog rada. Ključ po kome se pravi selekcija za ovu reviju malih formi je ne postoji. To su prosto predstave koje su imale velike uspehe mestima gde su napravljene i negde mislim deveta po redu je završena. Verovatno mi već polako ćemo da uđemo u pripreme za desetu, eto to je neki mali jubilej. Ove godine publika eto od Nebojše Milovanovića preko Luja 14. do jednog Hranislava gde je kolega Žuća zatvorio ovu reviju. Pozorište je generalno zadovoljno godinama. Očigledno da publika u Pirotu zahteva više pozorišta. Naravno, mi se protežemo koliko možemo sredstvima koje imamo, ali eto, prosto nekako u današnje vreme organizovati jednu ovakvu reviju uopšte nije lako, sve ovo veoma košta.